dragi moji, dobrodošli u još jedan novi recept za brzi ručak iz rerne koji se sprema iz jedne posude i sve je toliko jednostavno. Za početak uzmite jedan crni luk pa ga iseckajte ovako na veoma sitno i dodajte u jednu posudu ili tepsiju koja je dimenzije 20x30 cm. Sada uzimam jedan praziluk koji ću također da iseckam na veoma sitno, a vi ukoliko nemate praziluk možete upotrebiti i dva srednja crna luka, bit će jednako ukusan ovaj ručak. Dodajem i praziluk u posudu i sada sam ovdje spremila dve srednje šargarepe koje ću najprije da isečem na polovine, a zatim da iseckam ovako na veoma sitne kolutove. Pa ću i šargarepu da dodam u ovu posudu, kao što vidite sve je veoma brzo. Upotrebit ću i 500 g pilećeg filea, možete upotrebiti i 400 g, ja sam sada kupila ovako pakovanje. Iseckat ću ovaj pileći file na neke srednje kockice, ovako otprilike vidite, pa dodajte i piletinu u posudu. Ovo je, kažem, zaista jedan jednostavan ručak i bez trunke ulja, tako da je izuzetno zdrav. Ovdje sam spremila 200 g pirinča koji je stajao najpre malo u vodi. To je kada sipate u jednu šolju od 250 ml punu pirinča ili izmerite 200 g kako vam je lakše. Sada dodajem 100 g zamrznutog graška i 100 g zamrznutog kukuruza, a vi možete koristiti i neku mešavinu zamrznutog povrća po vašem izboru. Sada ćemo začiniti. Koristim sos sa biljem koja je dosta blaga, pa ću upotrebiti ovako jednu supenu kašiku. Posuću i malo začina za piletinu, to je mešana mlevena paprika. Sipat ću malo bibera i malo mešavine svojih omiljenih suvih začina. Sada sam ovdje spremila 500 ml tople vode u koju ću da dodam jednu kocku za supu. Sve ću to da promešam i da prelijem preko ovog našeg ručka, odnosno posude. I sada je potrebno sve ovako dobro da sjedinite i napominjem, u ovom receptu neću koristiti uopšte ulje, tako da je ovo zaista jedan jako zdravi ručak, a kao što vidite toliko jednostavan i brz da ga možete spremiti kad god poželite. Naravno povrće po izboru, meso također, količine rekla sam vam tačne. Ja ću za kraj da isečem pola od jednog paradajza ovako na sitne kockice, pa ću da pospem odgore. Kada pečem u rerni uvijek volim da stavim tako neko povrće kao što je paradajz, zato što on pusti svoje tečnosti i onda ručak ostane sočan i ukusan i to nekako najviše volim da praktikujem. Vidite koliko lepo izgleda ova posuda. Ovo je sasvim dovoljno tečnosti, ne treba da pliva. Ovaj ručak nosimo na pečenje u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni. Vreme pečenja u mojoj rerni je sat vremena i 10 minuta, a vi svakako pratite. Kada ovako polako se lepo sve zapeče i zarumeni, onda je i naravno gotovo i kada sve upije tečnost. Kažem, ovaj recept je izuzetno brz i ako ste na nekom režimu ishrane i ako želite da smršate, onda mislim da su ovi ručkovi iz rerne zaista odlični, jer ne morate, kažem, da koristite ulje, a opet vam ne treba ni nešto mnogo vremena, a imate i meso i povrće, zaista je ukusno. Ukoliko pak volite da to bude malo masnije, možete posuti odgore malo ulja prije pečenja. Nadam se da vam se recept dopao. Jako bih voljela da mi pišete vaše utiske ako isprobate. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video, a mi se vidimo u nekom novom i brzom receptu vrlo brzo. Do tada ljubim vas sve puno i želim vam prijatno!